Marta ove godine u Zaječaru prvi put u istočnoj Srbiji obavljena je operacija kolona laparoskopskim pristupom, ali na pozemljenom aparatu sa prve hiruške klinike u Beogradu. Danas je u zdravstveni centar dopremljena nova oprema, te je prva operacija na žučnoj kesi zakazana već za ponedjeljak 19. novembar. U međuvremenu smo napravili projekat i podržani od strane našeg menadžmenta, od strane naše uprave i naša kompletna ekipa, uključujući starije kolege, tu je naš načelnik hirurgije, šef odeljenja hirurgije, a svakako i mlađe kolege koje će tek da uče od nas nešto starijih. Napravili smo projekat i zatražili sredstva za nabavku nove opreme od Ministarstva zdravlja i tu je došlo do pune saradnje i razumevanja, pri čemu smo mi pre par nedelja dobili ultrazvučni nož u Zaječaru prvi put, što je bilo u vrednosti od oko 1.000.000 dinara, a ova sada oprema je vredna skoro 12 miliona dinara. Aparat koristi naprednu tehnologiju koja olakšava rad hirurzima. Istovremeno, procedura traje kraće, manje je trauma tkiva, tako da se pacijent brže oporavlja. Treba istaći da to nije aparat samo namenjen operacijama na debelom crevu, već se ovako može uraditi žučna kesa, može se laparoskopski skinuti debelo crevo, mogu se raditi laparoskopske procedure kila nekih naročito recidivnih koje se ponavljaju i koje je nemoguće rešiti na drugi način. Također kolege sa urologije su učestvovale u ovom projektu sa nama i oni jedva čekaju da počnu korišćenje ovog aparata. Isto tako se ginekološke sve procedure mogu uraditi, tako da je nekakav plan za budućnost da se napravi jedna dobra endoskopska, laparoskopska zapravo hirurgija. Osim pacijentima iz Zaječara, novi aparat biće koristan i svim ostalim građanima istočne Srbije.